koordinatorka Centra za obrazovanje pri Otvorenom univerzitetu, Ivona Iveljić kod nas u studiju. Dobroveče i dobro mi došla. Dobroveče, bolje te našla. Evo, ono što je sada aktuelno pri Centru za obrazovanje svakako je taj prolećni upisni rok na razne kurseve. Pa šta je ono što je najaktuelnije i što svakako preporučuješ? Pa evo, prošla je zima i sa ovim lepšim vremenom nekako se i ljudi bude i odlučuju se da nešto novo nauče i kod nas je uvek dosta interesantan taj prolećni upisni rok. Pa standardno kao i uvek svakog proleća, znači svi kursevi postaju aktuelni. Znači što se tiče škole stranih jezika, tu je ono što sad svakako kreće je mađarski jezik kao jezik sredine koji jednostavno stalno ima interesenata za te kurseve. Znači kreće nam taj mađarski početni i mađarski malo napredniji kurs. Isto tako nam kreće engleski jezik na svim nivoima, nemački jezik. Ono što bi možda zainteresovalo one koji gledaju emisiju, a možda bi ih interesovalo recimo kurs španskog jezika i italijanskog kao jezici koji su vrlo ovako pevljivi i interesantni za naučiti, tako da te grupe ćemo sada isto pokretati za španski i za italijanski jezik. Što se tiče obuke i kurseva iz oblasti informacionih tehnologija, tu imamo grupa koja kreće za osnove računara, to je za sve one koji nisu trenutno informatički pismeni, da se upoznaju sa načinom funkcionisanja i sa radom računara, da se upoznaju sa Windows okruženjem i da nauče e-mail i ono što je danas pogotovo starijim sugrađanima interesantno, recimo kako funkcioniše Skype ili neki drugi vidovi komunikacije preko interneta. Zatim ono što je takođe vrlo interesantno i što je maltene nezaobilazno za bilo koje radno mesto je poznavanje tog nekog osnovnog Office paketa što je Word i Excel. To je taj neki kurs Office 1 koji nam isto tada kreće, a za one koji recimo imaju neko naprednije znanje ili žele nešto naprednije da nauče, imamo obuku za izradu web stranice i za recimo kreiranje i vođenje različitih blogova. Zatim, jedna velika oblast na Otvorenom univerzitetu je i škola lepote. Trenutno u okviru škola lepote nam ide kurs za masažu. Veliko interesovanje i čak dve grupe paralelno su nam krenule na kursu za profesionalnog šminkera, a ono što će sada da krene je kurs za nadogradnju noktiju i sprema se nova grupa za kurs iz kozmetike, znači osnove kozmetike. Zatim što se tiče škole zanimanja, ono što nam je trenutno aktuelno i gde se formiraju grupe i u narednih nekoliko dana će krenuti grupe su preduzetničko računovodstvo za sve one koji bi želeli da nauče nešto o načinu vođenja poslovnih knjiga i kasnije da se bave recimo iz tom oblasti knjigovodstva i računovodstva. Kreće nam kurs za krojenje i šivenje, što je vrlo interesantno i vrlo su polaznici zadovoljni znanjima koje dobiju na tom kursu. Jedna isto nova grupa se priprema iz toga i ono što je naravno sve aktuelnije je obuka za kuvara i poslastičara. Tako da to je ono što se sad priprema i što su nekako grupe koje će krenuti. A naravno sve naše, kompletnu našu ponudu možete naći na našoj web stranici ili dobiti informacije na infoputu na Otvorenom univerzitetu. Što se tiče same prakse, nekim ljudima je to veoma bitno. Veliki broj časova prakse je ono što se svakako kod vas pri Otvorenom univerzitetu praktikuje. Jeste, ono na što smo mi izuzetno ponosni i što ističemo svakako kao našu komparativnu prednost je to da smo za sve kurseve koji se kod nas realizuju obezbedili praktičnu nastavu, jer smatramo da pogotovo kod ovog vida neformalnog obrazovanja, osim teorije koja je svakako uključena u svaki kurs, veliki deo nastave se izvodi kroz praktičan rad. I što se tiče škole lepote, tu imamo dva opremljena salona. Imamo frizerski salon koji trenutno i radi, pošto imamo grupu frizera i gde mi naravno očekujemo sve naše sugrađane na besplatno feniranje, šišanje, farbanje i sve ostalo što naši polaznici rade. I isto tako imamo još jedan univerzalni salon gde se odvija praksa iz
kurseva kao što su pedikir i manikir, nadogradnja noktiju, masaža, profesionalna šminka i kozmetika. Znači, svi polaznici, osim teorijske, dobijaju tu vrlo značajnu praktičnu nastavu, gde oni u stvari i kroz rad i kroz to što su modeli svojim kolegama, znači i osjećaju kako je to kada se na njima nešto radi, a i rade. Znači, velika je razlika između realizacije prakse kada se uči u jednom učeničkom salonu i u jednom salonu koji već funkcioniše i koji jednostavno svoje aktivnosti ne može da prilagodi nekom početniku. Što se tiče ostalih kurseva iz oblasti zanimanja, recimo pomenuli smo kurs za kuvare, tu imamo ugovor sa nekoliko ugostiteljskih objekata na teritoriji Subotice, gde naši polaznici 500 sati prakse su u obavezi da odrade uz mentora i naravno kontrolu našeg predavača, gde se upoznaju sa radom kuhinje, aktivno učestvuju naravno u tom delu za početak koji mogu u funkcionisanju kuhinje. Što se recimo tiče kursa za preduzetničko računovodstvo koji smo isto spominjali, koji sada kreće, u suštini se on velikim delom i svodi na neko praktično učenje kroz knjiženje, što mi kažemo ručno knjiženje na papiru, ali isto tako 20 časova se radi na jednom online internet računovodstvenom programu gde polaznici dobijaju stvarno sliku to kako to funkcioniše danas u jednoj knjigovodstvenoj agenciji. Tako da kao za ove, tako i za sve ostale kurseve smo obezbedili stvarno mogućnost da se osim teorije stekne znanje i što je još bitnije iz tog nekog praktičnog dela. Pretpostavljam da je većini polaznika veoma bitno to vreme samog održavanja nastave, kako te teorijske, tako i praktične. Dakle, da li se usklađujete sa obavezama onih koji su polaznici nekog od kurseva? Naravno, mi smo se trudili da maksimalno izađemo u susret našim polaznicima. Termini održavanja nastave su okvirni, u suštini oni su u popodnevnim satima, ali kada se formira grupa i kada se vidi ko su polaznici, trudimo se stvarno maksimalno da izađemo u susret što se tiče vremena trajanja i za sad stvarno mogu da kažem da velikoj većini naših polaznika na kraju uspemo da udovoljimo što se termina tiče. Što se tiče samih cena, taj ekonomski faktor je veoma bitno svima koji žele na neki način da promene eventualno svoju profesiju ili nauče nešto novo, pa koliko možete da pratite taj ekonomski trend? Pa mi se stvarno trudimo na Otvorenom univerzitetu i evo mi već unazad 2 godine nismo menjali svoj cenovnik, što bi se reklo, i osim toga se trudimo naravno da svim polaznicima damo mogućnost plaćanja na rate. U suštini se trudimo da svaki kurs koliko meseci traje, što znači od 2 pa ne znam do 5 ili 6 meseci u odnosu na trajanje kursa dajemo mogućnost plaćanja na rate, znači ukoliko kurs traje 4 meseca onda ukupan iznos cene kursa se može platiti na 4 mesečne rate i time se eto trudimo da izađemo u susret. Isto tako vreme uplate rate se dogovaramo sa polaznicima u zavisnosti od njihovih primanja i stvarno se trudimo da u ovim, kako se kaže, dosta teškim ekonomskim uslovima izađemo maksimalno u susret i da omogućemo svakom da isfinansira to svoje obrazovanje, jer smatramo da je jako bitno to celoživotno i obrazovanje i stvarno se trudimo da maksimalno izađemo u susret. Koliko polaznika broji jedna grupa i eto kvalitet samih predavača, kako i na koji način ih birate? Što se tiče veličine grupe, grupa se formira sa nekih već 6 polaznika. I što se tiče praktične, znači recimo škole lepote, gde se nastava odvija svo vreme praktično jedni na drugim, u suštini su tu grupe maksimalno do njih 10, eventualno 12, gde imamo mogućnost. Veličinu grupe formiramo u odnosu na naše prostorne kapacitete i da ne bi jednostavno niko bio oštećen. Znači koliko imamo radnih mesta, toliko imamo polaznika, da svaki polaznik ima svoje radno mesto, tako da kažemo od nekih 6 do maksimalno 12. Što se tiče škole stranih jezika, tu idemo sa maksimalnim brojem od 15, međutim evo sada su nam sve grupe do 10 polaznika, jednostavno da se maksimalno i kvalitetno može pratiti nastava. Drugo pitanje, izvini. Predavače. Što se tiče predavača, jeste. Mi se trudimo da stvarno sa našim predavačima i mogu da se pohvalim stvarno da sa većinom imamo jedan dugoročan i recimo sad već neki prijateljski odnos. Trudimo se naravno, to je jako bitno da predavač bude kvalitetan jer on nosi
pa više od pola kursa nosi sam predavač. Naši predavači su osobe koje imaju bogato iskustvo, uglavnom, znači što teorijsko, naravno da su završili adekvatne škole, a ono što je nama još bitnije, da imaju veliko praktično iskustvo u oblasti koju predaju. Tako da, što se tiče škole lepote, to su sve ljudi koji su učili i koji se i dalje bave tim zanimanjem za koje edukuju polaznike. A što se tiče, recimo, škole stranih jezika ili škole zanimanja, to su ljudi koji deo njih radi u školama, znači bavi se edukacijom u svom svakodnevnom životu, a deo njih je onaj koji se bavi tim određenim zanimanjem već dugi niz godina i za sebe ima veliki uspeh. Ne svakidašnji kursevi, oni ne tako česti, koji se ne tako često organizuju pri otvorenom univerzitetu, jesu kurs za cvećara, fotografa, bilo je tu i kurs za poznavaoca vina ili sommelijera. Da li i koliko često praktikujete oformljivanje ovih kurseva? Pa to zavisi, naravno, od broja prijavljenih. Što se tiče kursa za cvećara, recimo, to radimo u saradnji sa jednom cvećarom gde polaznici mogu da idu i na licu mesta da rade praktičan rad. Tu grupe kreću najviše 2 do 3 puta godišnje. Prije bih rekla da je to neka 2 puta, jednom na jesen i jednom na zimu, to su ta neka 2 semestra. Što se tiče kursa ljubitelja vina, on nam kreće otprilike jednom godišnje, to radimo u saradnji sa Udruženjem sommelijera Vojvodine i jednostavno zbog njihovog, pošto oni kao predavači dolaze u Suboticu i zbog njihovog slobodnog vremena se jednostavno tako formira da su oni u mogućnosti da isprate taj kurs kako treba. A što se tiče kursa za fotografa, njega svrstavamo u onu grupu hobi kurseva koji nam kreće, kažem, opet od kada se dovoljan broj kandidata prijavi, a i tu se otprilike 2 puta godišnje pokreću grupe. To je inače izuzetno interesantan kurs i svaki polaznik je na kraju jako zadovoljan onim što je naučio, ali kažem, to se svrstava u tu grupu hobi kurseva. Znači, time oni ne dobijaju neki zanat u ruke, nego je to više radi sebe, da bi sebi, ne znam, ulepšao, ili ako mu je hobi fotografisanje, da bi još bolje naučio da koristi fotoaparat i kasnije da obradi slike. Kao koordinatorka Centra za obrazovanje, da li možemo da uporedimo znanje stečeno na kursu sa znanjem stečeno u školi, dakle za isti profil? Pa vidite, ne može se ono jedan na jedan uporediti. Naravno, tokom školovanja vi puno ozbiljnije pristupate i na kraju školovanje kao tako dugo traje. Ali recimo, što je jako bitno napomenuti, da je kod kursa jako bitna ta motivacija. Jer je motivacija onih koji upišu kurs i žele, znači oni tačno su, to su uglavnom odrasli ljudi koji tačno znaju da to žele, i puno veća je motivacija i veći trud ulažu ti ljudi u svoju edukaciju da bi postali to. Tako da sam taj trud koji ulažu i naravno ono što im mi pružimo tokom edukacije je jedan početak, naravno, i svako ko završi kurs je svestan toga da on mora da radi na sebi, da prati trendove, da ide dalje na neke seminare, na edukacije i da se obučava dalje, ali kažem, to je jedna odskočna daska, jedan prvi korak ka nekom novom zanimanju. Što se tiče svih onih koji su eventualno raspoloženi da upišu neki od kurseva pri otvorenom univerzitetu, gde i na koji način mogu da se prijave i dobiju, pored vašeg sajta koji je uvek ažuran, dobiju pravu informaciju? Pa što se tiče, znači, ukoliko je nekom zgodnije da nas potraži telefonom, može da nas kontaktira na naš broj 554-600 ili da nas posete lično. Infopult se nalazi na prizemlju otvorenog univerziteta i radimo svaki dan od 8 do 19 časova i subotom od 9 do 13. Hvala puno. Hvala vama.